danas ćemo igrati Sporthead futbal sa mojim bratom. Damjan, oglasi se. Ćao, ja sam Damjan, igram futbol sa mojim bratom. Da, i igrat ćemo, ajde biri, ja ću da budem Rooney, ti koji ćeš? Ja ću da budem... Evo, Ronaldo. Dobro, idemo start. I ajmo space. Ovdje igraš, ovdje šutiraš. Igrat ćemo nekoliko utakmica. Ajmo. Opala. Da li će Rooney pobediti Ronalda? Ovo ću početi isto da snimam, kao što vidite. Što sam mali, ali imam double jump. Oh yeah. Lajkujte klip i pišite u komentarima ako želite da snimam još Sporthead futbol. Kakav gol Cristiana Ronaldo. Dobro, sad će primiš gol. Šta je bilo? Gol 1-1. I stalno ćemo da menjamo ekipe, važi? To je ekipe, igrače. 2-1. I još 30 sekunde se igra. Igrat ćemo jedno oko 5 utakmica! Ste vidjeli kakav gol? 3-2 za Ronalda. Iako ja mislim da ovo nije Ronaldo, ali nema veze. 3-2 je. Opala! 3-3 je! Još 15 sekunde. Ali moramo ga pobediti. Ako ostane nerešeno, igramo na golden goal. Ko da gol... Pobednik! Pobeda! To jest nije još, ima još 8 sekunde. Oh, fuck. 5-3 za Rooneyja. Idemo, ajmo. To 6-3 u zadnjoj sekundi. I pobeda, Rooney je pobedi u ovoj utakmici. Nema veze, bit će bolje drugi put. Da, igrat ćemo kao što vidite i tenis i basketbol. A hoćeš još? Ajde še, tako. Ajde, ja ću da budem... Ovaj šunta, ne, ovaj šunta. Ajde ti, koji ćeš da budeš? Ja ću da budem... Pele. Ajde. Čekaj, maknem miš. Tako, idemo. Počinje utakmica, vidjet ćemo ko će pobediti, možda Pele ili... Neki slepac. Ronaldinho. Oh, Ronaldinho! Sve vidi kakav ga Pele. Igraću i ovu igricu sa sestrom. Šta je omašio Pele? Ti mene da loguješ, gledaj ga, brate! Fuck. To! Kakav lop. 1-1. Ajde, kazat ćemo da je ovo Ronaldinho. Pele protiv Ronaldinha. 2-1. To je znanje, dečko. Dečko, ode. Vidjet ćemo. 3-1. Igraj, ajde. Pele. To, jamčko, ode. Vidjet ćemo ko će pobediti, ima puno prilika. Legend. Kakvo lobovanje, za malo. Još 8 sekunde. 7 sekundi ima. Vidjet ćemo ko će pobediti. Idemo, 3-2. Još 3 sekunde, izvinite, kinuo sam. Pobjeda. Ajde još jedan gol. Na veze, ipak je pobjeda. Ajde, još... Igrat ćemo još jednu rundu. Još malo. Još 2-3 runde i to je to. Beri koji ćeš da budeš. A ja ću da budem... Ma nema više, to je zadnji, ideš u nas. Ću da budem... On? Da ću da budem, da. Dobro, ja ću biti... On je Ibrahimović. Ovo? A ovo je drugi. O, ja ću onda Ibrahimović. No, ovo je moj be. Ajde. Ibrahimović je protiv Bekama. Prečko je pogodio Bekam. 1-0 vodi Bekam. Vodi, ja?
Vidjet ćemo kako Valjda je će 2-0, ne 1-0, izviničko da. Tamo se vidi zavitlavi. 3-0. Inače igram protiv mog starijeg brata. Prvi put igram na ovom kanalu, jer tako? Tako je. Opala, jao! Kako, labo? To sam vidio ja od Ibrahimovića, znači Ibrahimović je stvarno nevjerovatno. Da, znaš oni gol Ibrahimović kad je dao s pola trenera Makazice, gol kad je... Da, to kad su igrali, on je iz Švedske. A Neymar kad je poredio kičmu. Evo ga, ja si vidio ovog čovjeka, ja ga zovem Slepac. Znači, 5-1 ljudi, ja ne znam šta da kažem. Nemam reči, znači, ovaj dečko uopće nema blage veze da igra. Zezno se vreme, Zezno sam zna da igra dobro. Šta imate da izjavite, gubitniče? Pa ništa, nisam se ja pospremio. Drugi put bit će bolje. Ne, brate! 6-3, još 14 sekundi imamo. Vidjet ćemo da li ću dati još jedan gol ako mogu. Kakva šansa, 10, 9... Ne! To! 6-3. Ajmo još neko. Što mogu da snimam 10 minuta, snimamo 6:45. Ajde, sad ću da budem... on. Ja ću da budem... Đuška. Ja ću da budem... Roberto Carlos. Dakle, znaš da je to on. Ajde. On je sad u penziji, igrao je mnogo dobro. Vidjet ćemo ko će pobediti. A koji sam ja? A koji sam ja? A? Ne znam stvarno. Dobro. Pa, ti se češkaš za nos umjesto da igraš, ko ti kriv. Ajde. Ajde, trošiš vremena. Ste vidjeli kako za malo gol? Ne! Fuck. Kako gol ste vidjeli? Ste vidjeli? To je znak. Daj! Nemoj za 2-1. Uđi, ništa. Bila ja mislim to rečka. Ja, ako mogu pobediš, brate. Ali se uigrao ovaj moj brat Daki. Inače taj moj brat Damjan ne snima na YouTube-u. A malo je to glupo, brate, znači pipne liniju gola, on je gol. Treba valjda cijela lopta da pređe u gol. Da, to su malo nekako loše napravili. 4-3. Za mene. Samo da znate, ja sam ovaj levo što vodim. On je ovaj desno, on je gubitnik. Ti mene da lobaš, a? A nemoj tako da zadržavaš loptu, mnogo trošimo vreme. Kakav gol? Vidjet ćemo da li će neće biti gola. Gotovo, završila se utakmica. 4-3. Pobedio je moj brat. Okej ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidao klip, ostavite neki like, share, subscribe se na kanal, komentare. Doviđenja. To je to i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Do Ćao. tada, poz!